Шоу кој вам убрзава пулс. Добар дан. Добар дан. Јо. Што е лепа ова девојка? Јас сум тоа. Јел да сум лепа? Чекам само неки електрошок да добијам. Јел кај лажам добијам електрошок? Да. Онако се дрмнем. Gledat ćete. Da li tačno ste vešto krili romansu sa jednom javnom ličnošću? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše pravo ime Vanja Veljić? Da. Da li je tačno da od marketinga kao influencerka možete zaraditi više od 4000 evra mesečno? Ne. Ja kao ja ne mogu, ali neko drugi možda može. Meni je iskreno i malo ružno da tražim nekome tako veliku cifru. A da li je tačno da vas je blam što glumite u predstavi sa Sandrom Afrikom? Ne, Sandra je zapravo jedna super devojka i uopšte mi je bio blam. Normalna je skroz. Da li je istina da vam se fizički dopada baka prase? Ne. On mi je samo drug. Jako dobar, u stvari, kolega. Da li je tačno da ne volite breskvicu i vojaža? Pa ne mogu da volim nekog koga nikad nisam upoznala. Tako da ne. A ne mogu ni da ih ne volim. Znači ne, ništa, ne. Da li istina ste ljubomorni na Leo Stanković? Ne, ja ni na koga nisam ljubomorna. Ja mislim da sam ja top. Ja sam najbolja. A se družite, ste znate? Znamo se, ali se ne družimo. Da li tačno ste vešto krili romansu sa jednom javnom ličnošću? Ne. A da li istina ste nekada drugarici preoteli momka? Ne. Bože, sačuvaj. Da li je istina da dečku Lazaru krišom otvorate telefon i gledate poruke? Ne, nema potrebe. Imamo poverenje jedno u drugo. Valjda. Mislim, obrnuto. Ono mene, valjda ima. A da li je istina da ste došli u iskušenje da prevarite sadašnjeg dečka Lazara? Ne, nikad. Stvarno smo u srećnoj vezi. A što ste vi tako ozbiljni? Jesam ja nešto pogrešila? Pa ovo je ozbiljan šou. Aha, dobro, izvinite. A da li istina biste rado ušli u reality? Ne. Nikad ne bih ušla u reality. A da li istina da vas je oduševila Milica Pavlović tokom snimanja njenog spota? Da. Milica je bila predivna i ostale smo i dalje u super kontaktu i stalno, mislim, trudimo se ono, da održamo taj kontakt, stvarno je predivna i onako nekako slične smo dosta i ne znam, baš je jedna divna osoba sa estrade, jedna od. Da li vam i dalje nedostaje bivši dečko Kristijan? Ne, naravno. Zašto svako pitanje mora da bude za njega? Mislim, u svakom intervju, bar jedno pitanje. Da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Ne, već sam rekla na početku da ja ne lažem. Dobro, test se završava, molim vas da ostanete mirni.
U nastavku. Ma to on se pokvarilo 100%, ja vam kažem. Pa nije, pa pokvarilo on se 100%, ne znam o čemu pričate. Šta vi kažete, ste lagali nešto? Ja sam rekla da nisam, ja nikad ne lažem. Pa i to je laž. Da li tačno ste vešto krili romansu s jednom javnom ličnošću? Pa nisam. Očigledno krijete i dalje. Ne, nisam. Mislim, nisam. Pa nisam. Šta ne razumem? Nisam krila. Nisam ni objavila. Ali nisam krila. Nego? Pa ništa. Sve bilo... To je samo bilo tajno, da? Nije. Nije. Možda smo... Koja je to javna ličnost bila? Ma to on se pokvarilo 100%, ja vam kažem. Pa nije tajna, recite. Pa nije, pa pokvarilo on se 100%, ne znam o čemu pričate. Nećete kažete, dobro. Ne znam o čemu pričate. Drugo pitanje, da li istina biste rado ušli u reality? Pa ne bi. E pa možda jedino ako se računa da bih ušla u Survivor, ali to više ne postoji. Da li istina ste nekada drugarici preoteli momka? Ne, namerno nikad. Nisam nikad namerno. Jedino ako... Slučajno. Ne. A mislim, ne, nisam nikad namerno. Na tome ćemo ostati. Ja sam gotova, mogu da idem. Slobodni ste. Da pobegnem.